Dimitrije Vladić ima 19 godina, dolazi nam iz Hrvatske, iz Podrinja, mesto između Vinkovca i Osijeka. Tu su tata i kum. Ostao sam opet sam. Tema iz filma Toma, Ponoć. Ponoć je, nikog nema koga zna. Srce mi noćas tugom tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Nemam više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prebolim. Dani idu, prolaze mi leta. Ej, sudbino, moja prokleta. Oni kažu panik. Nova godina je, bre. Nova godina. A gde na ovoj pesmi da se pokažeš? Da, umesto da kažeš, dajde, bre. Vladiću, Dimitrije Vladić. A tako si nekako krenuo. Poštovanje, dobroveče svima. I publika se razgalila i ništa. Kad je došao refren... Da, da, dvornika. Da je bila ova fanta malo da se raspleše, možda bi me i pustila trema, ali ovako... A sa drugom pesmom bi se rasplesao malo? A Dino Dvornik, apsolutno. Iako si u sakovu? Naravno. Daj da ćemo Dino, za novu godinu, šta? Ne, možda bi ga popustila trema, ali sluh ga ne možda napadne na pola pesme. A možda će Dino dobro, ovo nije za njega. Ne čuje dobro čovek, vrlo prosto jednostavno. Nova godina je. Došao iz Podrinja, iz Hrvatske. Iz Hrvatske, iz Podrinja, doputo. Pa, daj Dino da opletiš. Dimitrije, ti si online, je li tako? Tako. E, i onaj prvi je bio online. Prema tome, još jednom ponavljam, sledeće sezone nikoga ne puštamo na online. Samo ko dođe na audiciju, ti će se takmičiti. Evo, imamo još online. A pošaljete snimak, vidi, ja kad pogledam snimak, ja kažem, vidi ga, dobar je, ovaj će da bude, i onda... Ali nije dobro bilo, druže, to je to. Šta da radimo, žao nam je. Hvala, ja sam i došao po komentar, mlad sam. Nekako mi je želja da se, pošto se bavim pisanjem pesama, inače i komponiranjem, želja mi je bila čut konkretnu jasnu kritiku. Dakle, između žanrova sam rock'n'rolla i narodnjaka, radim jedno i drugo. Inače, tako da, evo, hvala vam. Što kažem, a šta pevaš sam... rock'n'roll? Pustimo drugu pesmu, ajde. Tako je. Ovo, strofa refresa moći. All right. Da bi mogli da te komentarišu, ajde. Sad moraš da razneseš, ajde. Hvala vam. Ja sve razumijem dušo, tebi treba promjena. Al' takav kretan znak da loša mi je samina. Ma zar ne vidiš da si uprskala život svoj? Zar stvarno ne znaš šta ja imam, sve što ima on? Ma sve što ima on? Ja bi preživio, da što me varaš ti? No pratim koga odvodiš u bar. Sa kim si stupila u odnos, gledam kao manijak. Dok on te ljubi, ja te posmatram iz grmova. Kako rukom prolaziš kroz laka vam u koljena. Oh yeah. E, sad, ako hoćeš neke komentare, evo, Mara će da... Apsolutno, može. Maro. Jeste to tematski malo tebi bliže. Tako je. Tako izgleda, definitivno. I energetski, da. I energetski, ali opet si imao problem sa intonacijom, gore ti je to bilo visoko i tako dalje. Dakle, beži od narodnjaka, ovo ti je definitivno nešto što osjećaš bolje. Ali slušaj sebe dok pevaš, pošto intonativno kliziš stalno. Niži si, uvek.
Da, ali, ali ovo je vrsta muzike koja ti je naravno jest. Više. Nemoj da pevaš Tomu Zdravkovića na rodnjake. Ide uz tebe. Jeste, baš sam zato sam muzika. Kažem izabrao. Jedno i drugo, pa da. Hvala nije vam. Došao trebalo, sam po kritiku. Prva. Hvala vam. Dođi ti na audiciju sljedeće godine, mi vidimo, te malo prošaramo. Tamo. Ako budem još uvijek na Balkanu, pošto sam ja ovako ciganska duša, svjetski putnik, pa vidjet ćemo gdje ću završiti. Kako, šta znači svjetski putnik sa 19 godina? Ajde da čujem. Pa, jednostavno... Ne drži ga mjesto. Čekao to. Evo, gospođa Ana je sve objasnila. Ne drži ga mjesto, divlja duša, pa... Divlja duša. Jesi pa budi divlji ovdje... Onda divljački treba da se ponašaš ovdje. Biće. Dođi sljedeći. Malo da osjetim, na godinu. Ne, ne, on kao da nije sa Balkana, ponaša se kao da je iz Evrope. Mi Balkanci smo ludi, majstore, u Evropi se nećeš lepo provesti, tamo su svi mrtvi. Gdje ćeš brez Cikađana, Balkana? Naučit ćemo ih sve, ne sikirajte. Ajde, neka budeš edukator, želim ti onda sve najbolje. Također, hvala vam. Srećno, ajde, čao. Srećno. Ajde. Ajde. Poneci mikro, putuj, mutaj, uživaj, dođi nam. Evo, mi smo otvorenog srca za sve kandidate. Nastavite tako. Doviđenja. Hvala, hoćemo. Pa, muzika, to je ono što sledi. Valjda će ovoga puta biti obe pesme u kontinuitetu.